Do rajačkih pivnica stiže se putem okrpljenim kao sirotinsko korito i blagotvornim isključivo za one koji žele da izbace kamenje iz bubrega. Te vozači sa niskim automobilima osobito moraju da povedu računa kako ne bi ostali bez auspuha ili probušili karburator. Uprkos tome, ovog leta prava reka turista slila se u ovaj jedinstveni kompleks vinarija koji je kandidat za upis na listu Svetske kulturne baštine UNESCO. Dobar deo njih ugostili su Sanja Ankucić i Saša Krčić, kolege geometri i emotivni partneri, a sada i ugostitelji iz Nehata. Došli smo prvi put na pivnice 2002. godine i doveo nas je naš, nažalost sada pokojni kolega iz katastra. To je bila ljubav na prvi pogled. Znači, 15 godina smo ovde bili gosti na pivnicama, družili se tu sa meštanima. 2015. rešili da kupimo jednu od njih, da bude naša, da nam služi kao vikendica i da sve te ljude kod koji smo mi bili gosti, da mi jednog dana ugostimo kod nas. I eto, to se desilo 2015. restaurirali potpuno ovu pivnicu, bila je dosta urušena. I šta se dešava, turisti su nailazili, osetili miris hrane, ja uvek nešto kuvam. Saša svira na gitari i sve ih je to privuklo. Pitaju da li mogu da nam se pridruže, mi smo sve to primili, sve te ljude, družili se sa njima i onda smo rešili da ipak se registrujemo, da ne bi imali nekih problema. Odradili tu registraciju 2016. i od 2016. svaki vikend imamo goste. Iako ovde izgleda da je vreme stalo, uz pomoć novih tehnologija poput interneta i društvenih mreža, svet je saznao za ovaj jedinstveni arhitektonski biser, to su u pivnice sela Vi gosti počeli da stižu iz celog sveta. Nismo ni bili svesni koliko zapravo turista prolazi ovde i dolazi iz nekih razloga, što zbog pivnica, što zbog vina, i tako da tek onda smo shvatili da tu postoji potencijal u svemu tome. I tako smo, sasvim slučajno smo počeli. Pa turisti su što strani, što domaći, kad kažemo strani, stvarno iz celog sveta. Znači, imali smo gosti iz Rusije, iz Kine, iz Australije, Austrije, Nemačke, Kanade, da, Francuske, Španije, Indije čak. U početku su Sanja i Saša primali turiste samo na jedan dan, na ručak ili večeru, uz obavezno vino i muziku. Naravno, kada je društvo dobro, a vino još bolje, nikome se ne odlazi, te ovaj par slučajnih ugostitelja bio pod sve većim pritiskom da svojim gostima obezbedi i noćenje. Za pogodnim smeštajem su dugo tragali u obližnjem selu Rajac i već su mislili da dignu ruke od toga kada im je jedan nekadašnji meštanin ponudio svoj dom na korišćenje i od tada ovo turističko domaćinstvo ima i smeštajne kapacitete. Međutim, uskoro se pokazalo da ni to nije dovoljno. Pošto ova pivnica sela Vi prima 20 gostiju, zbog pojave tih agencija koje su imale interesovanja da dođu kod nas na ručak i ošto da vide rajačke pivnice, mi smo iznajmili veću pivnicu, kapacitet te pivnice je 60 gostiju. Nakon toga se pojavila potreba za još smeštenih kapaciteta. U stvari, ta potreba postoji još uvek. Tako da smo igrom slučaja dobili još jednu kuću na korišćenje. I sada trenutno kapacitet naših smeštaja je za 17 osoba. Na sajtovima za bukiranje smeštaja mnogi bivši gosti pivnice sela Vi ostavili su odlične recenzije, a osobito hvale Sanjinu kuhinju. Pošto sam ja iz Vlaškog sela i učila sam kuhinju od moje prabake i majke, ja uglavnom spremam Vlaška jela. Tu je Vlaška sarma, koja je malo drugačija od sarmi koje se kuvaju u srpskim selima. Tu su uvek domaća predjela, prebranac, punjena paprika sa sirom, mogu da kažem, jedan od specijaliteta na što ljudi su već navikli je kod nas ta vlaška pastrma koju ja spremam pod sačem, znači meso, i sve se to zalije u masti, kao što je nekad moja prabaka čuvala hranu. Za ovaj jedinstveni arhitektonski kompleks zainteresovala se i Nemačka razvojna agencija GIZ, a i sama Evropska unija, koja je u razvoj turizma u istočnoj Srbiji namerava da uloži više od 16 miliona evra. Deo tog kolača otići će i u rajačke pivnice, kojima je takva finansijska injekcija preko potrebna.
radit će se kompletna infrastruktura pivnica, vodovod, struja, kanalizacija, ulična svetla i na kraju naravno put koji je jako bitna stavka. Znači, ne može ni jedna zemlja da se bavi turizmom ako nema te neke osnovne stvari. Eto, mi nemamo struju od juče, vi ste došli danas, mi od juče radimo bez struje, imali smo goste tu i na ručku i na večeri. Jako je teško, jako je teško, naravno kad nemamo struju mi nemamo ni vodu. Uopšte pivnice imaju neki sad problem, uopšte nemaju vode. Mi imamo bunar pa vučemo vodu iz bunara, ali naravno sve to radi preko pumpe, nemamo struju, nemamo vodu. Jako je veliki problem, koliko god da mi volimo i koliko god da je sve to romantično i možda gostima i zanimljivo, gubimo strpljenje. Stvarno gubimo strpljenje. Evropska unija je već tokom ovog leta raspisala prvi konkurs za pomoć preduzetnicima koji, poput Saše i Sanje, pokušavaju da u turizmu pronađu svoje zanimanje i izvor prihoda. U tu svrhu potrošeno je 1.000.000 evra, a dobre vesti stigle su i u pivnicu Selavi, čiji su vlasnici konkurisali za ova bespovratna sredstva u iznosu od 10.000 evra. Sanja će najzad dobiti mašinu za sudove. Konkurisali smo za obnovu, za smeštaj, da promenimo kompletno, znači sve, da turistima pružimo bolji smeštaj što se tiče kreveta, nameštaj uopšte ovde za pivnicu. Ja čekam tu vodu, čim budemo dobili vodu, ubacujem sud u mašine, znači bez toga ne može. Možda zvuči smešno, ali je stvarno, ko radi na pivnicama zna šta to znači. Znači imati vodu koje ćeš moći da pustiš na česmu. 21. vek je. Još mnogo treba da se uradi u Rajcu, ali i drugim selima koje su sačuvala pivnice, poput Rogljevačkih, Smedovačkih, Štubičkih i Bratujevačkih, kako bi se iskoristio ogroman turistički potencijal ovog arhitektonskog blaga. Ali i najduža putovanja počinju prvim koracima koji su već učinjeni. Za kraj treba reći to da bi obnovu pivnica trebalo da prati i obnova vinograda, jer bez njih turistička priča ne bi bila zaokružena. A koliko tu mora da se radi, pokazuje samo jedan podatak. Do pre nekoliko decenija Rajac je okruživalo 500 hektara zasada pod vinovom lozom, sada ih je jedva nešto više od 20.